Gospodine Mijatoviću, vi ste u periodu od 1881. do 83. godine bili na položaju ministra spoljnih poslova Kneževine Srbije. Da, na moju nesreću. Imao sam čast da budem ministar spoljnih poslova i ministar financija i da igram, tako reći, glavnu ulogu u tom velikom poslu. Zašto nesreću, gospodine Mijatoviću? Davanje koncesije za eksploataciju i građenje prve srpske železnice bio je znamenit akt u privrednoj istoriji moderne Srbije. Meni su, u toj aferi koja je prerasla u međunarodni skandal, upućivane reči najtežih optužbi. Da li ste se ikad osjećali krivim? Nikada, gospodine. Mogu sebi samo da prebacim izvestan stepen naivnosti. Znate, bilo je tu i takvih stvari koje su mi ispunjavale gnušanjem. A ja nisam uspeo da ih prozrem. Jeste li spremni da o tome danas govorite? Da. Spremam sad da kažem sve što znam, štedeći bez povrede istine i faktičkih događaja imena lica koje su pomrla i koja se donekle ne bi mogla braniti od nepravdi koje bi kakvim slučajem naneo. Baš krasnog, lepog vica, gradit će se železnica. Sve se sprema, ali para nema. Sve se sprema, ali para nema. Mene hvata, reću pravo, ta đavo je uvek đavo. Grozna trema, jer novaca nema. Grozna trema, jer novaca nema. Poštovani poslanici, svakda mi je bilo veliko zadovoljstvo da vidim oko sebe poslanike dragoga i vernoga mi naroda svoga. Posle preobražaja u odnosima Srbije naspram stranih država, proglašenjem njezine nezavisnosti, prirodnim je načinom nastupila potreba da se i na polju unutrašnjeg preobražavanja življim korakom unapred pođe. Milo mi je što vam mogu saopštiti da se dobri odnošaji prema inostranstvu uspešno održavaju. Za vreme mog bavljenja u inostranstvu bio sam srećan imati priliku da lično pozdravim njegovo veličanstvo cara Nemačkog, kao i njegovo carsko i kraljev apostolsko veličanstvo, vladaoca susedne nam monarhije Austro-Ugarske. Prirodne veze dobrog susedstva i iskrenog prijateljstva sa Bugarskom dobile su novo i dragoceno osveštenje posetom kojom je njegovo visočanstvo knjaz Aleksandar I učinio. Poštovani poslanici, na polju unutrašnje i državno-ekonomske politike vas čekaju mnogobrojni, veliki i teški zadaci. Železničkom je pitanju moja vlada poklonila svoju najozbiljniju brigu. Mi ćemo izvršiti svoju dužnost, preuzetu na Berlinskom kongresu, da u najskorije vreme započnemo gradnju prve srpske železnice, Beograd-Vranje. Neka Bog blagoslovi vaš rad. Živjelo! Gospodo,
Odbor kome ste poverili da pregleda opštu konvenciju za postrojenje prve srpske državne železnice, dovršio je svoj zadatak i sad ima čast podneti vam ovaj izveštaj. Razmotrivši ponudu gospodina generala Černajeva u ime gospodina Poljakova, odbor je našao da ova ponuda nije ozbiljna. Gospodin Poljakov, mada se u Rusiji smatra kao bogataš, opet samo ime njegovo ne može biti dovoljna garancija da bi Srbija mogla biti rukovođena finansijskom rukom njegovom i mogla rehabilitovati svoj kredit u svetu. Pošto gospoda Hume, Webster, Hor i kompanija iz Londona nisu nikakve velike finansijske kuće u Londonu, nego obični mali bankari, odbor je našao da se ni ova ponuda ne može smatrati kao ozbiljna. Belgijsko-rusko društvo Terslen, Monžo, Baranov se povuklo kada se u svetu čulo da Srbija nije platila ni prvi interes. Ni prvi interes na svoj narodni zajam od 1876. godine. Odbor je odbio ponudu Fremijevu. Odbor je našao da o ponudama Marković-Hiršove i Grujić-Klemanove ne treba ni govoriti. Ceneći konvenciju o zajmu, građenju i eksploataciji železnice, koju je vlada zaključila sa društvom Generalne unije u Parizu, većina odbora našla je da je društvo Generalne unije jedno od najvećih i najmoćnijih novčanih društava u Francuskoj. Da na velikim novčanim pijacama i evropskim stoji u visokom kreditu. Da je prema tome kadro da ispuni obaveze koje uzima na se. Da ono daje da železnica srpska bude svojina države srpske. Da ostavlja tarifu železničku u rukama vlade srpske. Da daje mogućnost da srpska država može posle 15 godina uzeti u svoje ruke eksploataciju železnica svojih. Da će železnica naša, kao linija svetskog saobraćaja, moći svojim prihodom ne samo pokrivati troškove eksploatacije, nego će u kratkom vremenu znatno olakšati i samo godišnje plaćanje zajma. Većina odbora usvojila je zaključenu konvenciju i sada ima čast, gospodo, predložiti Narodnoj skupštini da je i ona usvoji. 3. marta 1800. 81. Beograd, predsjednik odbora Ljubomir Kaljević. Izvolite sada čuti izvestioca manjine, gospodina Nikolu Pašića. Izveštaj manjine odbora Železničkog Narodnoj skupštini. Pod teretom najozbiljnije brige za blago i napredak naše dragi otadžbine primili smo dužnost da najozbiljnije i najsavesnije ispitamo ugovor o postrojenju prve srpske železnice. I pitamo, zašto vlada nije raspisala konkurs za postrojenje železnice, nego je ispod ruke... Nego je ispod ruke zaključila ugovor sa jednim preduzimačem. Po našem građevinskom zakonu ne može se ni jedna nova izdati ispod ruke, a bez javno označenog konkursa. Iznašamo Narodnoj skupštini naše odvojeno mnjenje, koje se sastoji u ovom. Da se ugovor železnički sa Bontuom ne primi i da skupština izvoli odmah rešiti da se raspiše u što kraćem roku javni konkurs i da se garantije zajma napred opredele 4. marta 1885. Gospodin ministar inostranih dela i zastupnik ministra financije. Gospodo i braćo, ja žalim što jedno ovako veliko i sudbonosno pitanje počinjemo sa nekom, čini mi se, vrstom razdraženosti. Ova stvar nije stvar vlade, ovo je stvar naroda. Gospoda iz opozicije rasteraju na put konkursa. Pa lepo, kada se raspiše konkurs,
onda se prima onaj ko najmanju cifru daje. Tako je, tako je. Ja se pitam, gospodo, da li Srbija sme primiti da neko na priliku društvo koje nudi pola nasto jeftiniju cenu, da tom društvu poveri građenje, iako ono možda ima kakvu zadnju političku misao? Gospodine Mijatoviću, mi smo stari prijatelji i ja vam u to ime nešto ne mogu prećutati. Nisam slučajno u ovoj misiji. Moje poznavanje vašeg jezika i poznanstva koje imam u Beogradu učinila su svoje. Mene je Ministarstvo spoljnih poslova Austro-Ugarske preporučilo gospodinu Bontu. Uživam, dakle, puno poverenje francuske kompanije i... I malo placa. Imam gotovo reći carte blanche da radim kako znam. Čini mi se da vas nisam dobro razumeo, gospodine Rozen. O! A dobar ste diplomata, gospodine ministre. Beču je stalo da sebi osigura koncesiju na srpsku železnicu. No, to je javna tajna. Vidite, u Beču su saznali da je ruska vlada poslala gospodinu Pašiću veliku sumu novaca da miti vladine partizane, pa i svoje partizane, da svim silama nastoje da se koncesija železnička ne izdaje Generalnoj uniji. Ako je to tačno, onda je to stvar gospodina Pašića i njegove stranke. Ja sa tim i moje ministarstvo nema nikakve veze. Prinuđeni smo da se borimo istim oružjem. Moramo da sprečimo ruski uspeh. Generalna unija ili bal plac? Mi. Generalna unija je spremna da baci silni novac u Beogradu. A zašto onda vi, koji ste u tom poslu merodavni ministar, ne biste primili jedan poklon od 300.000 franaka koji sam ovlašćen da vam ponudim? Ako vam se to čini nedovoljnim, recite mi iskreno, ja mislim da će se ta suma moći povisiti ako ja to gospodinu Hanu predložim. Gospodine Rozen. U vama eto sve se lepo seje i vas ko svakog jarko sunce greje. Vi lepo znate za gospodske časti i vi ste ljudi od sile i vlasti. Vas drže samo Rozeni i Tise, jer su sitanova što klinu vise. Al nek je tako, to je vaša mana. Svako je čudo za dva, za tri dana. I to će proći ko da bilo nije. Doći će drugi da se čudu smije. Doći će doći Rozeni i Tise, jer su sita nova što klinu vise. La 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 la. Reč ima gospodin Milan Đ. Milićević. Hvala, gospodine predsjedniče. Železnice, gospodo, nove su tekovine u društvu ljudskome. Ako se dobro sećam, tek 1825. godine zapušila se prva lokomotiva u Evropi, a u Americi 1827. godine. Godine 1833. ako me pamćenje opet ne vara, u Evropi nije bilo više nego 676 kilometara železničke pruge. A u Americi, toj zemlji bujnog napretka, jedva oko 1200 kilometara. Godine 1851. ako su verne knjige iz kojih sam čitao, u svetu je bilo na 50.000 kilometara železničke pruge. Godine 1863. dakle za 30 godina od kako sam počeo vatati taj račun, na svetu je bilo na 120.000 kilometara železničke pruge. Može biti da je jedino naša otadžbina u takvom položaju, gospodo,
da se deci iz očigledne nastave železnica pokazuje iz samih slika. Gospodo, postoje neke blagodeti i postoje neke tegobe koje udaraju na izvesne zemlje ne po volji ovoga ili onoga, već po tome što je takav položaj. Jer ovo je najkraća linija za putovanje sa zapada na istok i sa istoka na zapad. Hvala, gospodo poslanici. Za reč se javio gospodin Mesarović. Gospodo poslanici, ovo što imam da kažem i što ću vam kazati, to nije nova stvar. To je već bilo. Francuski um i moć francuskih kapitalista prosekli su Suetski kanal. S time su engleski interesi u Indiji dovedeni u pitanje. I šta je uradio Beaconsfield, tadašnji engleski ministar? On je jednog lepog dana od egipatskog vicekralja zakupio akcije Suetskog kanala i danas Engleska ima tamo više prava nego Francuska. Je li smer Austrije da nam žilu kucavicu našeg državnog života preseče? Njoj će gospodin Bontu biti vicekralj. To njega može vrlo lako kupiti obveznice. I mi ćemo doživjeti dan, ako bi, ne dao Bog, nastupio slučaj da ne možemo određene sume za kamatu i amortizaciju platiti, da će doći austrijska egzekucija da izvrši tu naplatu. I onda smo prestali samostalno živjeti kao država. Ministar prosvete i crkvenih dela. Spomenut je juče rad na ostvarenju železničke linije koja bi Srbiju obišla s istoka. U ostvarenju ove linije koja bi Austriju preko Rumunije, preko Bugarske povezala sa Carigradom, u ovom ostvarenju vide interes sve istočne zemlje, a naročito Bugarska. I može doći do toga da odvuče sav svetski promet na svoju stranu. Zatim, Austrija drži Bosnu, u njenim rukama bosanska linija. I dakle, njoj ništa ne smeta da ona na taj način poveže zapadnu Evropu sa Solunom i Srbiji preseče put. Srbiji ostaje dakle samo dvoje. Ili da se žuri i da u ovom momentu svetsku prugu provuče kroz svoju zemlju, ili da čeka i ostane država mimo država. Ministar Mijatović. Gospodo, stanje današnjeg evropskog društva toliko je rovito. Prilike političke toliko nesračunljive, da nijedan državnik danas ne može garantovati da će dugo biti miran. Za jednu zemlju koja je mala i slaba i čiji je kredit po nesreći potpuno satrven. Za jednu takvu zemlju, kažem, nije lako izići na pijacu da novaca traži. Što se tiče gospodina Bontua, ja sam iz Pariza dobio izveštaj od našeg poslanika. Ali to nije dokaz, gospodine. Pružite nam sigurnije garantije. Molim vas, kao ministar inostranih dela, ja ne mogu dopustiti ideju da jedna susedna monarhija može imati interesa da ima za suseda jedan narod gde će biti samo sirotinja i golotinja. Kad ustajem, gospodo, da govorim o ovom željezničkom pitanju, meni je zaista teško. Pa nas ovdje ima više od polovine seljaka i to pitanje da se baš ovako i dobro razmišlja, pa ne možemo kako treba shvatiti. Kad bi gospodin Bontu primio da u svemu sagradi železnicu do Vranja, kad bi primio da sagradi železnicu i do Pirota, kad bi pristao da sve te obaveze primi i kad bi se obavezao da veže železnicu sa Bugarskom i Solunom, ja bi zaista sve prezirao pa bi pristao na to. Ali, gospodo, šta on daje? On daje svoju reč i obećanje. A meni se čini po mom umu seljačkom ovako da ludom obećanje gotova radost.
večeras. Mir. Vele kako nama je Austrija svakda prijateljica bila. Nikad. Ja bi želeo da s tom prijateljicom Austrijom nikako ne stojimo blizu i ja bi kazao, obiđi malo od mene dalje, obiđi malo dalje, molim me. Čujemo. Gospodo, ja sam mali da kažem to, nego bi pristao da saveznika tražimo u plemenu našem, plemenu slovenskom. Tako. Ja upravljam oči u Rusiju, kao slovensku zemlju i pleme, i pristao bi i želeo da nas ona izbavi iz ovakvih neprilika. Ali, gospodo, nažalost, meni se čini da se to nama srodno pleme svezalo sa Švabama i s njima do sada održalo trajno prijateljstvo. Molim vas, ja ne verujem tome Trojecarskom savezu. I iskreno da kažem, ja bi bio za ponudu Englesku. Molim vas, gospodine predsjedniče. Gospodine predsjedniče. Milan Đurić. Ovde se traži da se preda jednom strancu koji će da projuri kroz srce Šumadije, koji će da drmne svojim teškim lancima preko zemlje Šumadije, preko sela i varoši srpski. Ja se plašim i tvrdog sam ubeđenja da će ovaj put koji će imati 34 stranice na raznim mestima naše otadžbine, da će se oko svi od tih stanica nagomilati kolonije tuđe narodnosti i tuđih ideja. Poslanik Dragomir Rajević. Gospodin Pop Đurić je kazao da će 34 stanice biti 34 kolonije. A koliko god je putovo po železnicama, taj će znati da stanice nisu ništa drugo do stražare pored pruge gde su stražari i stanice gde staje voz. Kako je? Ne treba se dakle bojati da će 34 stanice postati 34 kolonije, jer su kolonije naseobine sa više familija, je li tako? Gospodine predsjedniče, kada je nastupio rat, šta je bilo sa onom većinom koja je glasala za rat, osobito kada se čulo da naša zemlja propada? Nije se smela pojaviti u narodu, nego se po kojekakvim budžacima krila. Neki od te većine bili su bijeni ne samo od ljudi, nego i od žena. Plaše se neki da će se i francuski jezik uvesti. Izrično stoji u ugovoru da se ne sme na železničkoj stanici primiti činovnik koji ne zna dobro srpski. To je dovoljno i ne treba se bojati da će francuski jezik prevladati. Ja sam Emil Bontu, milioni su na koncu, verujte meni, časnom licu, izgradit ću vam železnicu, kroz balkanske divljine, sprovest ću crne šine, paroze i mašine. Ja sam Emil Bontu, milioni na koncu. Pre svega, molim vas da mi date časnu reč, da ćete ovo o čemu ću vam govoriti smatrati kao strogo poverljivo. I da o tome nećete nikome ni reč pomenuti, a najmanje knjazu, koji ne zna zašto sam došao k vama. Knjaz bi me otero iz dvora kada bi znao zašto sam k vama došao. Dragi general. Dragi moj gospodine Mijatović. Dragi moj gospodine Mijatović, od vas zavisi. Samo od vas zavisi. Ja vas ne razumem. Nemojte se pretvarati. Od vas zavisi kome će se stranom društvu dati koncesija za građenje železnice. A šta hoćete time da kažete? Vi sigurno znate da je vaš vladar siroma čovek. Pa sve da je tako. Ali možda ne znate da knjaz ima oko 3 miliona duga. Neka bude. Ne mislite li da bi bilo dobro i lepo da vi kao
knjaže prijatelju, upotrebite sadašnji položaj, pa davajući koncesiju uslovite da ta ista kompanija vama dade poklon. Poklon? Kakav poklon? Pa recimo poklon od 3 miliona. Pa da vi taj isti poklon bez znanja knjaza isplatite u vidu knjaževog duga. Ma, dragi generale... To bi bio dokaz vašeg prijateljstva i vaše ljubavi prema knjazu. Ja vam zahvaljujem, dragi generale. Ja doista nisam znao za taj knežev dug. I evo ja pristajem da predložim skupštini... Ma kakva skupština, gospodine... Pristajem da predložim skupštini da narod plati dug svog vladara. Ma ostavite se naroda. Ali, gospodine generale, ja ne pristajem da molim strane kompanije da mi dadu poklon u novcu i da time platim dugove svog vladara. Je li to vaša definitivna odluka? Definitivna odluka. E pa... Zbogom, gospodine Mijatoviću. Zbogom, zbogom, gospodine generale. Zbogom. I ja sad to mislim, ako mi ovu konvenciju odbacimo i ne počnemo da gradimo železnicu, što je naša obaveza prema Austro-Ugarskoj, da može nastati to da Austro-Ugarska napravi narodu srpskom jedan račun u ime naknade... A kakve naknade? U ime naknade za štete, za neispunjenje te svoje obaveze. I šta bi onda bilo, pitam ja vas. Šta? Molim vas, Srbija broji 100.000 bajoneta. A naprotiv, Austro-Ugarska broji 1.000.000 bajoneta. Pa može svojim oružjem da naplati. Molim vas, gospodo, danas je 19. vek. Nije ono vreme kada pri čaši vina jedan drugog bajoneti. Molim vas da zaključim ja. Molim, ja kao Srbin i kao predstavnik naroda srpskog, molim lepo, ja dajem pre vere ljudima koji su danas u kabinetu, nego onima koji po sokacima hvataju poslanike i obećavaju zlatna brda. Poslanik Jeremić je nas sve uvredio. Molim vas, gospodo, smirite se. Da postupimo po zakonu i kako treba. Evo. Član 36. zakona kaže ovako. Ako na opomenu predsjednika na red, oni koji su red kvarili produže i dalje isto činiti, onda će pri ponovnom neredu sastanak prekinuti ili zaključiti. U ovom slučaju moraju svi poslanici iz dvorane skupštinske izići i ova se zatvoriti. Gospodin Jeremić je otprilike rekao ovako. Ja više verujem onim ljudima koji su na vladi, nego onima koji po sokacima hvataju pojedine poslanike i okreću im mišljenje. Molim vas, ja sam tako razumio. I ja od svoje strane smelo i otvoreno odbijam od svakog poslanika da može tako nisko pasti, da ga sokačka manjina može okretati onda kad treba da da sud u svojoj zemlji. A sad pozivam gospodina govornika da uzme reče natrag ako se njegove reči odnose na ma kog poslanika. Bože, sačuvaj da sam ja imao nameru da uvredim koga poslanika. Ne. Jedna nesreća primorava me da danas uzmem reč u narodnom predstavništvu. Vladalac srodnog nam velikog naroda, car ruski, Aleksandar II,
1. marta između 2 i 3 časa popodne postao je žrtva zločinačke ruke onih društvenih elemenata koji na ovoj zemlji ništa ne poštuju i koji ljudsko društvo žele da strmoglave. Predlažem da se narodno predstavništvo najiskrenije pridruži izrazima sažaljenja i osude. Da li Skupština ovo usvaja? Usvaja. Gospodo, ja mislim da Srbija nije dužna toliko kao Mađarska i da srpski kredit nije propao. Mi smo nešto dužni Rusiji i mene niko ne bi mogao da ubedi da ne bi našli povoljniji zajam od ovoga. I još nešto. Ja mislim, braćo, da sve teškoće koje na nas nailaze dolaze od naše diplomacije. Naša diplomacija, ne razmišljajući dobro, ona nas je dotle dovela. Narod srpski treba da kaže, stoj, dalje se ne može ovim putem. Gospodin Ranko Tajstić. Gospodo, ja sam imao prilike samo da slušam o gradnji železnica i kako je jedna pod nečuvenom skupoćom građena, pa posle ispala presuda iz koje se lasno videlo da su skoro svi podmićeni bili. Mislim, svi koji su ugovor primili. Neka nas Gospod Bog toga sačuva. Ali hteo sam ovde samo da kažem da se te velike pogodbe ne bi trebale davati bez velike veštine, gospodo. Jer se zna da ti vešti obično uzmu slabijeg, pa ga žderu ko zmija žabu. Opšte je mišljenje, gospodo, da taj preduzimač raspolaže jezuitskim novcem. A šta su jezuiti, bojim se da to naš seljak ne zna. To su, gospodo, ljudi koji kad se jednom usele, teško ih je posle isterati. Francuska država, velika sila, velikih je muka videla dok se od njih ratosiljala. I oni bi sada nađu, gospodo, drugo utočište gde bi se zbili i svoj novac smestili. Pa su izabrali da pređu na istok. A Boga mi, brate, nisu loš predeo ni izabrali, jer su naši seljaci još uvek naivni. I kada bi dostojanstvo ovoga doma dozvoljavalo, ja bi o toj sekti mnogo što šta mogo da kažem, što ne bi išlo u prilog tom društvu. Tako je! Tako je! Ministar Mijatović. Gospodin Ranko Tajsić sumnja u iskrenost naše radnje. Da smo mi ovaj nesrećan ugovor napravili zato što smo bili podmićeni. Ako gospodin Tajsić ima makakav dokaz, ma i senku dokaza o tom, ja ga molim da izvrši svoju poslaničku dužnost i da to sve ovde kaže. Ja sam, gospodo, svoj govor bazirao na paktima koji su se desili u drugim državama. Eve. Ja sam vaš govor tako razumeo. Hvala. Gospodo, mi se ne zavaravamo. Danas ovo što mi radimo, to su posljedice Berlinskog kongresa. To je rest našega duga za našu nezavisnost. Još nešto. Nemojte misliti da će gospodin Bontu dovesti u Srbiju nekoliko radnika, nekoliko šina i to je sve. Taj čovek mora ovde da upotrebi nekoliko hiljada radnika. I prosekom, taj novac od 71 milijuna mora se utrošiti ovde najmanje 40,
50 milijuna. Na taj način mi u stvari otvaramo kanal za popravljanje našeg ekonomskog života. Milija Milovanović. Meni je bar od mojih birača preporučeno, idi, pomaži vladu da ostvari svoje ideje. Neka zemlji da ustavno pravo. Narod javno govori. Pošto postigne svoj cilj, vlada može da odstupi, a narodu ostaje šupalj nos do očiju. Neka se razmisle ti vladini ljudi koji sutra mogu da nas ostave i žive gdje hoće. To ona gospodina Čedu misli. Da, da. Pa zar nismo vidjeli u skoroj prošlosti našoj da gospodin Čeda, ministar sadanji, živi po Ingliskoj, a mi moramo ovdje jer nemamo kud. Tako je. A ko će da odgovara? Bontu je jedan srpski nazvano fiskal. Ili prepreden čovjek da samo jednog takvog u svetu ima. On je u jednom društvu bio predsjednik banke. Pa je to društvo tako upleo da je bio sastavljen skup i pitao ga: koliko tražiš da raskrstimo tebe? More vrljikom ga udri na ova vrata, on će opet na ona da dotrči. Ja vas molim, zadržite se. Ne pogrešite. Kad umrem, nemojte mi davati medicinu. Tako je i sa otadžbinom. Tako je. Tako je. Tako je. To sam imao da kažem. A vi rešite kako hoćete. Molim vas, gospodine. Gospodine predsjedniče, gospodo ministri, gospodo poslanici, braćo, u rukama nam je danas malj koji će ili sakovati posljednji beočug na lancu političkog i ekonomskog ropstva, što nam ga zapečaćava izneseni pred nas željeznički sporazum, ili ćemo ga ogromnom napregom odbaciti od sebe i tražiti da olakšamo sebi teški gvozdeni teret što nam ga nametnu Berlinska konferencija i Željeznička konvencija. Željeznica srpska biće željeznica prvoga reda. Biće željeznica svetska. Biće član svetskog saobraćaja. Ona spaja istok sa zapadom. Ona nas dovodi u vezu sa istočnim i zapadnim zemljama. Ali ona će kao svetska željeznica na prvom mjestu služiti onim zemljama i onim mjestima gdje je industrija razvijena i gdje ima materijala za željeznicu. Za nas ona će igrat sporednu ulogu. Mi ćemo biti samo osuđeni na grube fizičke radove. Ako danas građenje ove željeznice poverimo ovome strancu i ako dopustimo ulaz strane robe, mi ćemo dopustiti poplavu stranih industrijskih proizvoda. Nemački i austrijski industrijalci traže izlaz na glavni put za istok. U Aziju, u Afriku, ostrova u širokom moru, dakle svugde tamo gdje je industrija vrlo slabo ili nije uopšte razvijena. Jer inače oni na evropskim pijacama ne bi mogli konkurisati drugim evropskim industrijski razvijenim narodima. Dakle, dok se stranci zanimaju umnim radom i veštinom, dok oni koriste nauku i zanat svoj, mi ćemo u svemu slabi biti osuđeni
na grube fizičke radove, kaže. Zemlja je naša, braćo, obilna u prirodnim blagima, koja će negda biti izvor za radinosti i blagostanje i koji će biti krajnje tačke od ogranaka željezničke mreže. Kada bi mi mogli takve izvore da nađemo, možda bi železnica bila korisna i za nas. Ovako, ona će koristiti samo onima koji su industrijski razvijeni. Imate, gospodo, četvrt časa pauze. Ajde, kolo, šta je sada, da ne boj se noći. Što je dobro, neka pada, po svoje rad će doći. U novine z brda z dola, igrajte se žmure. Dok vas jednom isto kola, s oproštenjem, ne na jure. Ok, se želim. Formula. Se, kula, ne bojiš, ne spa? No, mislim. A se vusi. Oh, merci. Formula. Excusez-moi, excellence, de vous déranger si tard. Mais étant donné la situation, nous avons pensé que vous, monsieur le ministre, ne tenez pas beaucoup de nous. Que voulez-vous? Que nous demandez-vous? De l'argent? Nous sommes disposés à aplanir toutes les difficultés et faciliter les choses. Monsieur Bontou, les choses prennent leur marche. Je ne peux pas avoir de sympathie pour votre patience personnelle. Si vous refusez, il ne me restera pas d'autre choix que de demander à son Altesse de bien vouloir nommer un autre ministre. Monsieur, ne vous oubliez pas que vous parlez à un ministre de la Principauté en pleine fonction. Je ne l'oublie pas, monsieur le ministre. Mais depuis un certain nombre de mois... Si vous oubliez même tout respect à son Altesse le Prince, vous permettez même de menacer. Donc, je dois vous prier de quitter à cet instant ma maison. Monsieur Miatovic, je vous prie de faire attention. Quittez ma maison, s'il vous plaît. Te noći nisam oka sklopio. Sutradan dobijem pismo u 8 ujutru od Guntua, u kome mi se izvinjava i preklinje me da ovaj događaj ne spomenem knezu. To pismo se i danas nalazi u Beogradu u jednom gvozdenom sanduku, a koji sam prilikom mog odlaska u Englesku ostavio mom drugu Vučku Stojanoviću. More znaj, zato fino friziraj. Na-na-na-naj, domišljan sam, pa se dičim, al šta vidim, a na magarca ličim. Gospodine Mijatoviću? Da. Kupio sam vašu knjigu.
A, to mi čini čast, gospodine Rakiću. U poverenju, nadam se da ćete i pročitati. Poštovanje, gospodine Rakiću. Sinčeno. Zdravo, Stanko, bravo. Na redu je da govori Stanko Petrović. Ja sam juče čuo za jednog stranca koji je pitao koliko košta zemlja u Kragujevačkom okrugu i u ravnici oko Morave. I koliko može za dan oraće zemlje na godinu da rodi pšenice. Dakle, šta vidimo još sad? Vidimo to da se stranci već interesuju za naše zemlje. Tako je. To me, braćo, mnogo žalosti. Da. Braćo, kad je ovaj narod mogao da trpi po zbegovima u kojima se katkad dešavalo da majka rođeno dete udavi, samo da ne plače, te da ne čuju Turci i Cigani, pa da ih sve pokolju, ta zar ćete, braćo, sada dozvoliti da takav narod ovim ugovorom bude upropašćen? Na redu je da govori poslanik Marko Bogdanović. Ja, pošto nemam stručnog znanja, ja bih molio i bio bih rad da mi gospoda poslanici odobre da se poslužim beleškom. Gospodo, sad je došao rok, kucno je čas, došao je termin da se ugovor onaj zaključak, ona željezinska konvencija i izvrši. Taj grozni akta scena, ta smrtna, tako reći, presuda, koja Ristića i Vojvodićeva vlada nad srpskim narodom izrekla, pada velim u deo ovoj vladi, ovoj pravednoj i pravoj narodnoj skupini da izvrši. Dragi brate Srbine, skupi se, priberi i odgovori. Beri srpski narod i ova narodna skupština Bacike Sunovrat svoju čast, svoj ponos i svoje dostojanstvo. Gospodine predsjedniče, on čita! Molim vas, gospodo, niti mogu ja, niti možete vi odobriti. Možete, gospodine govorniče, da se poslužite beleškama, ali ceo govor iskazati čitanjem, to ne možete. Sigurno, ali nije red. To srpski narod ne sme ni zamisliti, a kamo li učiniti. Pa kako, pa kako, pa smrti, nemoj ni da govorite. Gospodine predsjedniče, molim. Saslušajmo, gospodin Trifun Jeremić. Gospodo, nemojte mi zameriti što ponovo uzimam reč. Ja zaista nisam pozvat, niti sam, tako reći, izučen da znam šta je železnica, niti sam je ikada očima video. Ali mi spada u dužnost kao narodnom poslaniku da još koju reč o ovom sudbonosnom pitanju po naš narod progovorim. Ja bi, gospodo, zaista najsrećniji bio kada bi mi doživeli da napravimo put ne samo do Vranje i od Niša do Pirota, nego da bi mogli odmah da načinimo pruge svuda kroz sredinu naše zemlje i sa jedne i sa druge strane. Do sada je bila praktika između varošana i seljaka takva da varošani dođu u selo kod seljaka i kupi mu kukuruz sa njive koji još nije ni okopan, onako na zelen, po 30 groša 100 oka. To su, gospodo, zelenaška posla. Kad se sagradi železnica, toga više neće biti. Neće biti više vino u mom prokuplju po 30 para oka, nego 4 groša, kao ovdje u Beogradu. Hoću da kažem, narod će sam da nosi svoje proizvode na pijacu i tim načinom doći će do svog izdatka, jeli. Evo, ovo je moje zaključenje i ja sam potpuno za podneti nam predlog. Gospodin ministar prosvete i crkvenih dela. Gospoda iz opozicije govorila su juče
Kako Srbi železnice mogu samo nesreću naneti. Gospodo, kada bi bilo tako, kada bi neko, pa naposletku ja sam, tako verovao, docne je, gospodo, i za vas, i za mene o tome i misliti, i govoriti, to je već stvar svršena. Jeste istina da među narodima ima suprotnosti različitih političkih interesa. Uplivu njihovom najteže se otržu oni slabi i nemoćni. Hoće li ovo narodno predstavništvo priznati svoj narod za nemoćan? Ne, to ne. Pošto se ova pitanja borbom, a u posljednje vrijeme naročito borbom na kulturnom polju rešavaju, hoćemo li mi da reknemo, mi ne možemo da se borimo sa drugim. Srbi su nepodobni za razvitak. Oni neće zajedničke evropske ideje, oni neće železnice, oni neće metarske mere, oni neće zajednički dinarski sistem novaca, oni neće evropsku zajednicu u prosveti. Gospodo, kojim oružjem ko napada, onim istim oružjem valja se i braniti. Ako nas strane zapadne, a naročito susedna monarhija, navale stranim fabrikatima, nećete vi, gospodo, od toga uteći, niti ste do tada utekli. Ako se dakle neko boji da nam opasnost preti otuda, što nam dolaze strani fabrikati, što će nam se stanice načiniti tuđe kolonije, što će nam stranci dolaziti u Srbiju, što će stranci prolaziti kroz Srbiju, ako se dakle neko toga boji, on ima da bira dvoje. Ili da se bori istim oružjem kojim smo i napadnuti, suprotstavljajući tuđoj industriji svoju industriju, tuđoj prosveti svoju prosvetu i obrazovanost narodnu. Ili se moramo načiniti među ljudima od ljudi, među državama čudo jedno, da se ceo svet ostali od nas sklanja i beži. Mi ne možemo Evropi uteći, gospodo. Ima reč gospodin Svetomir Nikolajević. Imam jedan predlog da učinim. 1876. godine, kada su ono Turci na Đunisu sa najvećom svojom silom prodrli u Srbiju, njegovo veličanstvo, car Ruski, digao je svoj glas i uzviknuo: stoj, neprijatelju, nećeš dalje u Srbiju. Za njegovo rodoljublje, što je spasao Srbiju, predlažem da se skupštinske sednice odlože bar za 3 dana od danas. Svu poštu koju je narodno predstavništvo moglo da ukaže tom velikom dobrotvoru našem, ono je iskazalo svim ceremonijama. Odlaganje sednice zavisi od moje volje. Ja sednicu neću da odložim. Ima reč gospodin Milan Đemilićević. Gospodo, ono što bih o toj stvari mogao govoriti ja, tiče se duhovne strane našega naroda. Šta će biti ako taj put, koji nije ništa drugo, samo put, samo tako savršen da se njime strahota brzo putuje, šta će biti ako taj put projuri kroz našu zemlju? Ja sam čitao pismo pokojnog kneza Miloša koje je pisao Panti Stojilu ovdje u Beogradu, koji je bio njegov konzul. To pismo ovako glasi: raspitaj se po trgovcima u Beogradu, nije od njih skoro prešlo kakvo momče iz Nemačke da znade pisati, pa ga pošalje ovamo nama za pisara. Nema pisara. U toj oskudici pomogli smo se kako smo mogli. Drugi su dizali škole, dizali smo i mi. Drugi pišu knjige i mi smo učili da pišemo knjige. Kad se javi čovjek koji je htio da nam pokaže kako valja srpski pisati, mi digo smo buru na njega. I 50 godina vodismo rat oko pravopisa. Zašto? Što nismo pristali da raščistimo sa starim navikama. Tako treba i železnicu da primimo. To je jedna
tekovina ljudska kojom se služi ljudsko društvo, pa i mi treba da se služimo njime, a ne ovu čudu i strahu da bežimo od njega. Na ovoj zemlji, koja nam je tako draga, mi ćemo stati i odbranit ćemo je samo ako se budemo branili onim čime budemo napadnuti. Samo tako ako budemo radili, mi nećemo izneveriti sebe, nego ćemo odbraniti sebe. Dobro, gdje su pare za kulturu? Gospodin Miličević je razvio svoju oratorsku debatu o svemu i svačemu, samo ne o podnetom ugovoru. Iznoseći vrline železnice, on ih smatra kao nosioce kulture. Ja mislim da srpski narod ne bega od te kulture kao neki divljaci i indijanci tamo u Americi. Pitanje je samo da li smo mi spremni da se odupremo navali jačega. Jer mi se čini da bi nas postigla ona ista sudbina ako bi lakomisleno primili ugovor kao što je postigla indijance otkrićem Amerike. Ista sudbina bi postigla i naš narod od nepozvane kulture koja nam se silom sa zapada nameće. Molim vas, sedite, gospodo. Gospodin Ranko Tajsić. Ja sam, gospodo, u svom govoru, onom vadašnjem, izneo neke pojave kajšarenja koje su se dogodile prilikom građenja železnica, pa bi sad hteo da navedem jednu činjenicu podmićivanja koja se dogodila prilikom građenja železnice Anhors i Filfox u Viskonskoj državi. Tamo je predlog za građenje te železnice donet pre skupštinu i skupština je kao i mi ovde to odobrila. Ali posle izvesnog vremena zavladalo je u narodu veliko nezadovoljstvo, jer se ispostavilo da je građenje mnogo poskupilo i posle se našlo da je došlo do velikog podmićivanja, gospodo. Podmićenje, ministar financija, njegov pomoćnik, 13 državnih savjetnika i ostali činovnici i sudije. To, gospodo, sve ovde stoji lepo zapisano u ovoj knjižici. Ja to nisam izmislio. Izvolite, guverner starešina 250.000 dinara. Yes. Njegov pomoćnik, pomoćnik guvernera 50.000 dinara. Njih dva sekretara 50.000 dinara. Sekretar gospodina predsjednika 25.000 dinara. 51 poslanik 875.000 dinara. 13 državnih sekretara 25.000 dinara. I dva skupštinska sekretara 50.000 dinara. Gospodina Tajsića, čini mi se jasne. Ja, gospodo, ništa nisam izmislio. Ja sam samo čitao činjenice koje su mi bile pri ruci napisane u ovoj knjižici. Na nemačkom. A pošto gospodin predsjednik zna nemački, neka izvoli pročitati. A naša se vlada nema čega bojati ako u ovaj ugovor nije umešan. Daćemo para, nema. Tuc, muc, kljuc, kljuc. Oluja se strašna sprema. Tuc, muc, kljuc, kljuc, tuc.
Reč ima ministar unutrašnjih dela, gospodin Grašanin. Srbija je, gospodo, zemlja mala, zemlja slaba. Zemlja u kojoj je nesređen položaj unutarnji, zemlja koja u svojim spoljnim radovima mora više da računa na svoje dobre odnose na strani, nego li na svoju unutrašnju snagu. Ali, gospodo, ma koliko Srbija bila mala i slaba, onog časa kad pokaže da se stara, da ozbiljno izvršuje svoje obaveze preuzete na Berlinskom kongresu, onog časa bit će teža na kantaru onih čije simpatije već ima za sebe, pa čak i na kantaru onih koji možda na nju pogrešno gledaju. I ja priznajem da je novac skup, i ja priznajem da su garancije ozbiljne, i ja priznajem da preduzimač hoće da se na svakom koraku obezbedi. Ali je li to naša krivica? Je li naša krivica što se naš kredit zemaljski nalazi u ovakvom stanju? Je li naša krivica što Srbija nije platila još nijedan interes? Je li naša krivica što je danas osvanuo dan da treba narodu vratiti zajam, a još ništa za to spremno nema? Pa je li naša krivica što se u Srbiji izmišljaju zakoni da se zemlja izvuče iz plaćanja na koje sopstvenim zakonima i sudovima osuđena? Ne, gospodo, ne. Pretres je po ovoj stvari sasvim završen i zaključen. I mislim, gospodo, da je vaša želja, a i vladina, da se ovo pitanje reši glasanjem poimence. Stavljam, dakle, na glasanje. Ko je za to da se prihvati ugovor između naše vlade i gospodina Bontuga o zajmu, gradnji i eksploataciji željeznice, taj neka kaže za. Ako smatra da ugovor ne treba da prihvatimo, taj neka kaže protiv. Ali nju, Uniju i Bontua, što ga lepa svita čuva. Lepa svita jezuita, zu, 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 zu. Ne digo smo nikad ne, zuje, zuje, zuje. Narodna skupština Kneževine Srbije većinom glasova odobrila je ugovor sa Generalnom unijom. Mada su imali dogovor s liberalima da napuste skupštinu i onemoguće glasanje, radikali su ostali i glasali s manjinom. Gospodin Bontu otputovao je u Pariz zadovoljan. Početkom 1882. godine dramatična vest. L'Union General bankrotirala. Gospodin Bontu uhapšen. U Narodnoj skupštini i javnosti nezapamćeno vrenje. Šta je s prvom srpskom železnicom? Da li je Generalna unija položila ugovorenu kauciju za izgradnju železnice? Gde su narodne pare? Gde je 11 miliona državnih obveznica primljenih akonto železnice? Oh mon Dieu, oh mein Gott, postao sam ja bankrot. Dajte mi pare, pare one, milione, milione. Što vam dadoh u dva oka
jer ako me mune zboka, taj Feld Rothschild, neću izaći iz Bajboka. Ja sam Emil Bontu, milioni na kontu. Može se uzeti da je prva polovina gubitka osigurana, dok za drugu polovinu ima izgleda. Molim vas, ima reč Dragomir Raj. Na svetskoj novčanoj pijaci prvi put se dogodilo ovako nešto. Čuje se da baš o tome piše uvaženi književnik francuski gospodin Emil Zola. Ne o sitnom podmićivanju i korumpiranju, već o velikoj međusobnoj borbi svetskog kapitala, braćo! Svetskog kapitala! Nemojte nas obmanjivati! On tu baca krivicu na svog pomoćnika Federa! Oni se izvlače! Gospodo, molim vas, molim vas, molim vas! Ali molim vas, gospodo, poštujmo dnevni red! Pare, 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 ej. Pare, pare, ej, ej, prošao na svaki smej. A šta radi čega? Sej. Pare, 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 ej. Braćo, molim vas da sada saslušate ukaz njegovog veličanstva. Narodnoj skupštini. Iznenadna vest. Narodna skupština Kneževine Srbije traži da se Srbija proglasi za kraljevinu. Opšte oduševljenje. Milan Obrenović je više nego zadovoljan. Beč je održao obećanje dato tajnom konvencijom da se neće protiviti ovom aktu. Gospodo poslanici. U međuvremenu, Bontu je u Parizu osuđen. Jedna druga parizska kompanija preuzima obavezu izgradnje prve srpske železnice. Gubitak je sveden na minimum. Pruga Beograd-Niš svečano je otvorena 23. avgusta 1884. godine po starom kalendaru. Kao mladu kraljevinu Srbiju. Živimo! Ja sam Emil Bontu, milioni su na kontu, verujte meni, časnom licu, izgradit ću vam železnicu, kroz balkanske divljine, sprovest ću crne šine, paravoze i mašine. Ja sam Emil Bontu, milioni na kontu. Verujte časnom licu, pravit ću železnicu, samo mi dajte malo šapa, blagoslov mi je dao papa. Molim lepo, ja inače sve ću kasti, sve ću kasti. Je suis Emil Bontu, milioni na kontu. Ćemo, para nema. Tuc, muc, kljuc, kljuc. Oluja se strašna sprema. Tuc, muc, kljuc, kljuc, tuc.